Ja sam otišla na slavu kod Gastoza, on je to saznao, poludeo je. To večer smo se cijelo dopisivali, jedno drugo vređali i svašta nešto izgovarali. On je to večer došao do mene i to večer je on hteo da se pomiri sa mnom. Ja sam tada u tom trenutku rekla da neću da se pomirim s njim zbog rečenja te noći, jer nas dvoje nismo se niti svađali, niti drali jedno na drugo, nego smo se eto, kao pričali onako, o svemu. Čak smo bili jako emotivni oboje, ošto nismo bili niti... Imala sam pravo. U decembru, na prvi uopšte. Ne, to si nisi bolio, da smo se različili. Da smo se različili. Ja? Da. U javnom otak. Sam se bolio. Da, i takako si se bolio. A ti? Što ti bolio?